Jednom se čuje da je raspisana poternica, šta se desilo, oni optuženi za prostituciju. Mislim, nisu ne, on čekaj. Mislim, nisu se oni takav si dobar uvod napravila, i ono, ali ovo je čak zabavnija vest. Možda u redovima možda dođe neko koškanje kad se kupi karte. Ba, ne, manite me to. Ne, sada... ja sam se tukao par puta sa fanovima Hamleta. Jeste, ne nadio telofan. Da. Evo, sad ću ukratko da vam kažem šta znam. Čovjek je bio na odmoru i vratio se u firmu posle odmora. Rekli su mu, uzmi ovaj paket i isporuči tu i tu. Ovo, izvini, zvuči kao početak nekog vica. Zovu čoveka. Ovo je najbolje što mogu da vam dam u ovom trenutku. Mi počinjemo, samo da lupimo klapu i vi sad slobodno kad ja udarim neka spontana euforija, ako nije problem. Urnebesan aplauz. Može ono, dok čekate ono, kao na utakmicama, ono, ooo, i onda euforija. Kao da smo čola. E, volim ovakve spontane pozdrave. Naravno. Sledili su instrukcije. Bukvalno im niko ništa nije rekao, kad su vidjeli ovaj pokret, nisu mogli da odole. Ne, otpustit ćemo Viktora, tvoje klape su najbolje. Pa dobroveče, ljudi. Hvala vam stvarno što ste došli u ovolikom broju. Tolikom da jedva smo spakovali i opremu. Hvala vam na tome, to nam baš puno, puno znači. Ali pretpostavljam da ne treba pozdravimo samo Paraćin, nego pretpostavljam da je tu neko iz Jagodine. Ćuprija. Ne, okej. Okay. Ma, dobro, Ćuprija, ajde. Ali dobro, provereno znam da je tu neko iz Kragujevca, tako da veliki pozdrav. Bravo. Za mog tatu i sestru. Jeste ova neka tradicija, i u Milanovcu je bio Viktorov tata, sad je tvoj tata. Porodica going strongly, Pirot. Što da ti kažem. Znaš šta, ja sam... Pirot? Imamo i Pirot, jel? Pirot imamo. O, Čičeva, bravo, bravo. Ne, ja sam vidio silne autobuse ovdje ispred. Čičeva su svetlo obraz. I Kruševac. I Kruševac, pa ljudi. Sad nabrajemo toponime kao Vučić, nabrajemo sve gradove ovde u kraju, to mi se sviđa. Sad vremena. Ali može. Povodom tvog oca, ja sam shvatio, bila je priča aktuelna pre nekoliko nedelja kako će žene na porođaj morati da zovu muža ukoliko bude problema, ti si dovela oca ukoliko budemo imali neke neprimerene fore. Dobro, ovo je tako podcast. Ćemo morati jako da pazimo, i veliki pozdrav za Miću, evo ovdje ima i nekih njihovih bedževa, pratite i njegovu emisiju. Ja sam ne da pazimo, nego da paziš. Ja da te samo upozoravam da se više plašiš moje rođene sestre, zato što je ona yes, tika voda pre groni. Nije, nego je naoružana. Ali ja sam shvatio pre ovog gostovanja zapravo da i tvoj otac podcaster, ti si druga generacija podcastera. Jeste, mi tu u porodici oni vrlo su, ozbiljno oni shvatamo. Oni su to radili kad se nije smelo. Radili su pre interneta to. Tako da hvala vam puno svima, i jako mi je drago da smo ponovo u vašem gradu. Mi smo bili ovde 2-3 nedelje pre vanrednog stanja i korone, tako da se nadamo da to nije bio, da nije do nas bio problem. Nije, valjda, ajde, nadajmo se treći put na nacionalnom stadionu ovde u Paraćinu. I ja se zaista nadam da nakon ovog našeg gostovanja neće se desi neka nova epidemiološka katastrofa. Ali shvati, tad je bio tu Marcello, mislim da on možda izmalerisao, tako da sad nije tu Marcello. Dobro, okej, onda može. Da, i meni je jako drago, ja nisam tad bio u Paraćinu, jako mi je drago da sam sada ovde, jer mnogi ne znaju da njuz ima veze sa Paraćinom pre 10 godina, ovo što sada radi, ali savjetama da ne ovaj deo vezan za podcaster, tad nisu još postali podcasti osim njenog oca. Ovde smo, imali smo koleginicu njuzu, Alex, koja je iz vašeg grada, koja je radila s nama neke 2 godine, koja je, kad je napustila njuz, prvo je otišla u Novi Sad, a onda je otišla u Holandiju, što će samo reći da, nas, da. Kad se nekome smučimo, ne samo da otkaz, ne samo da napusti grad u kome mi živimo, nego napusti državu. Dobro, sva sreća, pa sam dobila vizu, tako da imam opciju da odem daleko od vas. Jeste, pa čisto vidim u kom pravcu idem. Ja se nadam samo da Aleksandra neće u Ameriku da ode na kraju. Mm. E, i moram na početku se zahvalim, dobili smo neke divne sitne kolače. Koje si upravo propastio. Upravo sam uspela pocepam ovo. To je majka ovde jedne devojke, Suzan. Teta Suza. Teta Suza, veliki pozdrav. Hvala, teta Suzo. Veliki pozdrav za teta Suzu. E, ali hvala. Tu su, moramo pozdravimo, iz Jagodine su došle i naše omiljene Arabela ženske, koje su nam napravile prošle godine tortu. Znate ono kad smo imali naše likove na torti, to su one napravile, tako da... Da, inače da, veliki pozdrav, divno je bilo. Mala bi rekao da mi samo jedemo slatkiše. Mala trivija, mi smo tu tortu pojeli jako brzo, ali su naši likovi stajali u frižideru
mesecima i onda smo u jednom momentu imali tu ideju šta s tim da radimo, da li to treba da zauvek tu stoji, ali smo shvatili da to možda nije baš najpametnije. Bilo nam je žao da nas bacimo. Pa i bilo nam je žao nekako da nas gledamo kako smo se ufućkali i propali. Mislim, propadamo i ovako, ali sad ne moramo baš i na torti da gledamo kako propadamo. Tako da smo slikali i bacili, nažalost, izvini, praštaj, ali to je tako. A na početku bi odmah zamolila sve vas koji nas gledate i koji ste prisutni, ako već niste, da se subscribe-ujete na naš YouTube kanal, to vas najlepše molim, baš, baš lepo molim. I ako niste do sada, možete da nas podržite na Patreonu ili YouTube-u, što nam takođe puno, puno znači. I treba se zahvaliti, imamo i ovde prijatelje koji ovde svetli. Jeste, jeste. Narednih nedelja i danas sa nama će se družiti ekipa iz Ananasa. Oni su neki naši, da kažemo, i stari prijatelji. Ovog puta sve povodom njihovog drugog rođendana, koji naravno ne može se kaže samo rođendan, nego rođendan. Rođendananas, što je baš strava nananas. Tako su nam rekli. Jesi to smislio sad? To sam smislio, jeste. Ne znam zašto mene ne angažuje. Da, tako. Uglavnom, da, imaće mnogo popusta na nas. Jo, vidim kuda ovo ide, krenulo je, da. Ovako možemo nedogled, da. Od 12. februara do 10. marta, to su nam rekli da istaknemo, da će biti popusta na njihovom sajtu na... Marta, bukvalo, da, sve dobro, dosta. Da, ostana nas. Jeste, delit će i neke silne vouchere, o tome ćemo vam pričati u narednim nedeljama. I eto, bratite pažnju na njihov sajt i na popuste, zato što će sigurno biti ludo i nezaboravno kao i svih puta do sada. A mi onda zapravo možemo sada i da naravno da čestitamo rođendan našem bratu Ananasu i da mu poželimo još hiljade, još mnogaja ljeta i onda možemo zaista da pređemo na kolegijum. A možemo pređemo na kolegiju. Mi kad smo snimali poslednji ovaj podcast, pre 6 dana smo ga snimali, bilo je baš, nije bilo nekih tema, nije bilo nekih velikih događaja, ali za ovih 6 dana se mnogo toga desilo. Ja ne znam da li vi pratite vesti, ovo je ludilo šta se dešava ovih dana. Potpuni haos. Ja sam bila pozvana na N1 da kao budem analitičarka i pošto smo cijela nedelja nešto pisali i radili, nisam pratila vesti. Stižu mi pitanja od Mije Bjelogrlić, ja čitam i fuzon sam, ne znam ništa. Možda bi trebalo da kažem da nisam ja za ovo. Čitam sledeće kao ultimatum iz 1914. Daj, čekaj da otvorim knjigu iz istorije. Čekaj, nisam učila istoriju dugo. Šta beše? Šta je sledeće, fizika? Njutnovi zakoni. Sve su povezali. Tako da baš burna nedelja iz nas i možemo da krenemo od onoga što je nekako, čini mi se, najveći bes izazvalo kod vladajuće tehničke ovih tehnikalija, a to je Evropski parlament usvojio rezoluciju o izborima. Kukali su mnogo da je opozicija išla da ih tužaka i svašta su to još nešto predstavili. Vređali su opoziciju, rekli su da su podguzne muve i svašta nešto, tako da ne znam koliko im je to pametno sad. Pa nisam ni ja sigurna, zato što nekako baš kad oni nešto zovu ove iz Evropske unije ili iz Saveta Evrope ili iz Ujedinjenih nacija, onda oni ne tužakaju. A kad ode opozicija da kaže, ljudi, brate, ovi nas pokrali, ubili nas u pojam. Ali da, ali ključnu stvar zaboravljaš, trebalo je da se obrati institucijama našim i da pusti institucije da rade svoj posao. Ja ne bih da budem smaračica, ali mi deluje da moram da kažem, zapravo mislim da se jesu obraćali silnim nekim institucijama, samo što institucije su bilo fazono, važi, podnesi taj papir, sad ti fali još onaj papir, pa dođi u ponedlju. A to su ti državne firme, pazi, to je radno vreme od 7 do 2, pauza za ručak, odu ranije, dete u školu, to kad god hoćeš da odeš tamo, ti poljubiš vrata. Jer ja da se prisetimo i toga, znači imali smo i mi tamo neke proteste ispred Rika, žena bre, gladovala onoliko. Dobro, ali to je sve, znaš šta, mi nemamo institucije, mi imamo instituciju. Institucija je rekla da je sve u redu sa izborima i tu nema šta dalje da se priča, tako da ovo je baš trulo što su išli da nas tužakaju u Evropi. Jeste, da tamo da nekako govore kako nam je loše u našoj kući, kako da iznose prlja veš, mislim, ko to još radi? Prilike, to je rekao Dačić, bukvalno tim, ne baš tim rečima, ali rekao idu tamo da nas brukaju. Za razliku od što, da je Dačić rekao, čekajte. Dačić kad ode u Evropu, ja vas to nositim ponos. On je onih likova koji vole da se snimaju, da pričaju pred kamerama, ali nikad to
ne pusta. I onda on u svoj glavi misli, oj, ja sam pokidao. On nikad možda nije video sebe kakav je kada peva. U njegove glavi on na engleskom zvuči super, ali onda kada iz glave izađe iz usta, onda mislim da nastane neki mali problem. E, ali ja ne znam koliko pratite Anu Brnabić na Twitteru. Ja je pratim, što je još važnije, prati ona mene, jeste. Ali nemojte ovo da širite. Uglavnom, ona je jako imala zanimljive tweetove. Ona je baš ovo lično doživjela i to je baš onako, baš se uplela u razne neke verbalne zavrzlame i začkoljice. A znamo da njoj to verbalno ne ide baš najbolje. Ne ide, ali zanimljivo je što je izjavila kako će, ukoliko se usvoji ova rezolucija, ona podneti ostavku. Što znaš šta? Tehnički nije tačno. Što bi tačno zvučalo okay da je izjavila pre godinu dana. Ona nema na šta da podnese ostavku. Tako da je to onda Đilas prokomentarisao, koji je rekao, kad god pomislim da je nemoguće izgovoriti nešto odvratnije ili gluplje od ovoga što kaže Ana Brnabić, ona me demantuje. E, i onda je ona tu dosta je to lično shvatila i rekla je, to imam samo jednu reč za vas, muve. A muva? Da. Dobro, dosta promišljena uvreda ovako. Ja mislim da se Dragan Đilas baš uvredio. Pa dobro, ali to je ona već ranije ovih dana rekla to kao podguzne muve i podanici, tako da ih je sad samo podsjetila, nije htjela da piše previše, samo rekla muve. Yes. E, ali zanimljivo je bilo da je ona išla na 4 televizije sa naravno nacionalnom frekvencijom da priča o tome koliko je to nečuveno i strašno. Međutim, ti vidiš da je ona jako besna i ta panika koja se nekako, koja se trude da prenesu na građana, u stvari vidiš da oni baš onako su frkici neko, jer su fazonu, brate, ako nam dođu sad ovi provaliće nešto, razumeš, i onda odoše fondovi, odoše pare, razumeš, nije sve jedno. Da, ali onda ona imala fight na Twitteru samo sa Đilasom. Marijanika Tepić je rekla kako je samo Hitler svoje neprijatelje tako nazivao štetni insekti i Himmler je takođe to iskoristio da ih istrebi, i onda je ona tu upala u neko jako zanimljiv jedan tweet. Ja bih voleo, ona kaže, jako bih voleo da čujem nju kako ovo izgovara. Oni kolaboracionisti, ovako zvuči Ana Brnabić, vjerojatno, kad bi ona to izgovorila kako bi zvučalo, gde ona zapravo pokušava da kaže kako bi to što je opozicija radila, to bi zapravo Hitler i Himmler radili. Ali ne možeš tek tako da ubaciš Hitler i Himmlera nijotkuda. Pa ne, ali nekako im i polazi za rukom, već ne znam koju godinu za redom da stave to u kontekst. A izgleda lako kad oni to urade, samo ne tačno. Tako da ne znam, nije mi, ne pije mi to baš vodu. Pa to je ono kad nemaš kad ti ponestane argumenta, ti ubaci Hitlera, to je. Ali kad već argumentum ad Hitlerum. A bukvalno. I Himmlerum. Ali nekako je zanimljivo da te mantre koje imaju su i Vučević i Brnabić preuzeli iz istog očigledno kabineta i onda dali sa istog Viber sa iste Viber grupe. Jeste, i onda taj. Jel vi verujete da oni imaju neku Viber grupu? Pošto to je teorija kod nas, je to Viktor prvi plasirao i u startu je delovalo da nije baš ozbiljan, ali što više vremena odmiče, zaista deluje kao da svako jutro dobiju ono možda ključne reči tog dana. Možda samo sad imaju Telegram, zato što je Telegram ruski, ono, ne veruju zapadnim ovim softverima i to, tako da verovatno Telegram. E, ali na to isto i onda navodno grupi gde se dopisuju. Mislim da ovde navodno nije neophodno. Okay, su uhvatili se te mantre ultimatum iz 1914. Ultimatum iz 1914. I sada odjednom taj zapad kojem mi negde težimo s politikom, sad je on zli zapad koji nas tlači, koji hoće da nas okupira i oduzme, ubije naš slobodarski duh. Otprilike to je meni tako zvučalo i iz jedne i iz druge. Pa dobro, ali nije, samo ste pokrali izbore, mislim, nije to sad kao da hoće da nam uzmu slobodu. A ne znam je što ih to, mislim, šta će njima da se desi ako oni kažu pokrali ste izbore? Ja zamišljam, ako pravimo paralelu sa 14. Padaju mi na pamet razne stvari. Ne, ali zamišljam Anu Brnabić kako drži oni govor majora Gavrilovića sa svim svojim verbalnim deliktima. To bi bilo jako zabavno slušati. Da, zamislite Vučićeviću priča, vi ste izbrisani iz brojnog stanja. E, ali izgleda da ih je dosta bolilo to kako je glasao Evropski parlament, pošto, da li na RTS-u beš ili gde, su je predstavljen grafikon sa fake rezultatima glasanja. Dakle, ono što kad smo gledali kako glasaju i kako postaje sve zeleno, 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 oni su predstavili taj grafikon malo drugačije. Sad ne znam, je li to... Malo veća razlika je bila na tom pravom grafikonu. Znači, RTS priznaje da su izgubili, ali nije baš bilo, nismo baš razbili, nije baš bilo debakl. Da, ne mogu da kažu, doživjeli smo
ne znam nija kakav super ono ishod na toj sednici, ali ovaj, malo su umanjili. Pa dobro, pazi, bila na priča kako glasanje. Su u vestima u Severnoj Koreji kad su bili na svetskom prvenstvu fudbala, kako su navodno rekli da su pobedili koga, Portugaliju ili Brazil, tako da u principu ovo čak ono, nije ni ništa. Pa izgleda da nisu uspeli, ovaj, nije uspeo SNS da uvede glasače ovaj, u Evropski parlament. Mm. Ali dobro, znači onda je brže bolje Vučić pisao i dobio sastanak u Savetu Evrope, gde je naravno išla mantra Vučićev veliki istorijski govor. Ne, kako to je u Ujedinjenim nacijama. Kako je sručio sve Kurti u lice, kako su svi podrhtavali i čekali do kraja njegov govor, ali izgleda da nije dočekao, to mi je bilo mnogo slatko, nije dočekao da replicira Kurtiju i to ga je mnogo iznerviralo. I ja nekako od tog trenutka priželjkujem da češće ide negde kako bi video kako je to kad ne možeš da odgovoriš nekom. Je li optužio tu predsedavajuću da nju zapad plaća? A moguće, mada ne znam, samo u tom trenutku su na zapadu, pa ne znam. Ali zanimljiva je stvar vezano za ovo sad glasanje u Evropskom parlamentu o izborima, što ovaj, oni sad optužuju opoziciju da su izdajnici koji idu tamo da nas drukaju i to. A 2011. 12. kada su oni pokušavali da dođu na vlast, oni su se obraćali isto sa pričom da su pokradeni izbori, podnosili krivične prijave i žalili se redom Evropskoj uniji, Americi, OEBS-u. Mislim, internet je postojao i tad, pa su ljudi iskopali sve to. Doslovno su se žalili svima kojima su mogli. Ali dobro, to je drugačije. Bilo neko drugo vreme. Da, to su bila neka druga vremena, što kaže Marka. Jeste, ali zanimljivo je opet, Ana Brnabić je, ja se baš bavim njenim Twitterom, i jako je zanimljivo, ona dok je bila i na čelu vlade dosta vremena posvećivala Twitteru, ali ima taj neki novi fetiš, ne znam da li ste to primetili, da proziva medije koji ne pišu baš onako o vladi i o predsjedniku kako bi oni želeli, tako da je ona sad izvukla kako jako voli da lovi čak i slovne greške, a sad je našla u Danasu što... Realno Danas ume da kiksne tu i tamo. Danas je, tu i tamo ume, da se ne lažemo, umeju da kiksnu. Stavili su, i bila neka vest u Skupštini, stavili su greškom fotografiju parlamenta iz Ukrajine, a ne našeg parlamenta, koji, realno parlament ko parlament, mislim sad. Da, može da se razlikuje toliko, da. Svi parlamenti liče jedan drugi, svaki je nesrećan na svoj način, što je rekao veliki Tolstoj. Tako da je onda ona u tome učitala da nije to samo greška ovog kuba sve fotografije, već je to odmah poruka da oni zivaju na Majdan. Ukrajinski scenario i ima taj twitteraški moment kad hoće se obrati, kaže hej, pa menšano je Danas. Tako aha. Da to je taj kao, tako mladi sad komunicira. Blizu RT. Ili kako da se obratiš Siri. Hej Siri. Jeste. Tako, hej Danas. Tako da ja ne znam, možda se ona bori za to da se dokaže pred glavnim da ona je možda dovoljno dobra da ostane tu gde jeste, jer svašta se spekuliše, ne znam koliko ste ispratili, Vučić je bio u Njujorku i tamo se nije baš proslavio u tom obraćanju, ali kad si u Njujorku, tu vidiš kako da odiš u neki grad sad i ovde sad kad budemo došli sledeći put u Paraćin, vidit ćemo neke ljude koje smo upoznali, e tako i on, koga znam u Njujorku tu blizu, Marko Đurić. Tako da... Ali ne još zadugo, Marko se vraća u Srbiju. Upravo to, Marko se vraća, ali to je jako zanimljiv teaser napisao kako se Marko vraća, što isto onako zvuči kao neki akcioni spektakl, nastavak nekog blockbustera, ono, povratak Đurića. Nastavak blockbustera koji niko ne bi gledao. Pa da, blockbuster je možda preka. Ja sam se baš obradovala što se vraća, pa sigurno će biti zabavno, ako ništa imaćemo ono pljeskanje. Ja sam uveren da je Đurić živeo svoj najbolji život u Americi, zato što on neodoljivo liči na Kendalla Roya iz Succession, ja sam uveren da su njega startovali na ulici i se slikaju s njim. Znači, on kad dođe ovde, gotovo je. Nek bude i premijer, to nije to. O čoveče bre, šta pričaš sad ti? Zamisli koliko će biti zanimljivih izjava koje će on davati kada krenu da napadaju Vučića. A zavisi šta bude, njega pominju da će biti možda i direktor bezbednosno-informativne agencije, on to neće moći mnogo da... Bog te mazu. O, izvinite, ali... Mislim, ako nešto muljate, imate još par nedelja i molim vas, badalite. Bukvalno, da. On je trkač, ne znam sam pričao da ja njega poznajem, da. Ja te ono kad kažem
kažu da je svaki treći u SNS-u. Previše ljudi... Ne, kad kažu da u svakoj redakciji ima neki lik iz DBA. Previše ljudi iz SNS-a ili poznaš ili pratiš na Twitteru ili oni tebe prati. Ne, previše slučajnosti za njega koji ne samo se prati s njima, nego se slučajno on sreće s njima. Kako ja nisam cela nikoga? Pa ne trčiš nikad, kako ti kaže. Mi se, evo, mi krećem evo se kad se vrati I Marko... I posle smo u fazonu, ne znamo nikoga ko glasa za SNS. Kad se vrati Đuri, slušaj, trči svakog popodneva tamo negdje ispod Kalemegdana i da, to sam pričao na podcastu, ali meni je dalje ta njegova intonacija fenomenalna kada, pošto smo se mi upoznali pre više od 10 godina na nekoj konferenciji. Ono, bio sam u Kumi klasika, ali taj moment kada sam ja trčao, krenuo sam da ga prestignem, kad se ono krenuo i kada je rekao, o, Drožiću. Tako da, možda za državu neće to biti baš najbolja vest ako on bude na čelu BIA ili premijer ili neki ministar, ali meni će biti dosta zabavno trčanje, moram da kažem. Sad jedino vas molim, ja, ako me nekad vidite da se prolazim pored njega na trčanju, da nas ne slikate, jer će jako biti teško da to objasnim otkud ja pored njega. Ajde to, a ja te molim, ako ti se obrati opet na tom trčanju, da snimiš to i da staviš kao ovaj, kad ti stiže poruka, da ti tako stiže poruka. O, Dražiću. Da, sad mi stiže kao Acu Srbine, ali ovdje imaš taj moment, ne samo da je Vučić najavljuje veliki povratak Marka Đurića, nego on, ovaj on je moment kao kad imaš nekog ortaka kome se sviđa neka devojka, ne zna baš kako da je priđe i onda ti pred njom ga presješ, ma on je legenda, znaš ti najjači lik na svetu i slično, udariš mu neki besplatan PR. I što je Vučić uradio za Đurića, mislim, fotografije je dosta jadnjikave, oni su na nekom barskom stolu napolju kao da čekaju hot dog da im stigne, ali opis je, kaže, svojevremeno kad bi se u Pomoravlju Bidža pojavio s Miloševićem, ljudi su pitali ko je taj koji stoji pored Dobrivoja Budimirovića. Tako će, nadam se, jednog dana ljudi da spitaju ko je bio taj što je stajao pored Marka Đurića. O, kako mu laska, Miki! Ovo je šlicht par excellence. Pa zašto li ga sprema toliko? Baš ga onako fino... Meni ovo delo je da možda Đurić neće da se vrati iz Amerike, a ovaj Vučić nema više koga da stavi na ove neke pozicije koje treba da reši i onda ovaj, mu se udvara malo. Možda nema, mislim, možda je Marko Đurić našao neka predivna mesta za trčanje u Njujorku i onda sad neće da se vrati između ostalog i zbog toga. Jer gde će da trči po Beogradu? Nije da, da naleti na mene. Pa mislim, između ostalog i to, i kao nije da sad kidamo sa zelenim površinama i parkovima, sve ih je manje i manje. Da, tamo ima Central Park. Jeste, ali stvarno, mi smo apelovali godinama, mislim, mi smo baš, jako smo to teško doživjeli, taj odlazak Marka Đurića. Nekako, tako je on super izgradio svoj lik i na Njuzu smo ga toliko imali u 24 minuta. Mislim, sećate se, realni vam malo nedostaje. Mislim, sad kad vidim neku setu u vašim očima. Dakle, da, i čak i suzu. Ja ti zato kažem da ima razloga za radovanje. Jer, mislim, za radovanje glede funkcije nema. To je, Bože mi pomozi. Ali u slučaju, po pitanju tih izjava koje će on davati, i tog ponašanja koje će on tako nekako emitovati u javnosti, ja mislim da će tu baš da bude zabavnih tema. Pa ne, najgore je kad imaš lošeg političara na vlasti koji je dosadan. Mm-hmm. Loš političar ili zabavan, to je već okej varijanta. Još ako ostane Toma Mona, a imamo i Đurića, to će biti savršeno. Samo još Vulina da negde se smestimo da najmanje može da nas ukanali, a da ipak kaže neka Vulina nešto. Za ambasador u Rusiji. Ali Marko Đurić i Toma Mona su zaista kao neka braća iz crtača, oni čak malo i liče. Kao samo iz nekog sitkoma. Samo jedan mali, jedan ali imaju i te čudne glase, kao jebote, nekako jako bi zanimljivo bilo slušati neke razgovore sa njima. Ili svađu. Da, ili svađu definitivno. Pa dobro, jednog dana ćemo valjda svađu. E, ali kada smo kod toga ko se vraća i dobili smo ove nedelje vesti ko odlazi. Naime, Zorana Mihajlović je rekao da se povlači iz politike. Što mi žao. Kme. Neko ovde aplaudira. Šta ćemo stvarno sad? Ali ja sam bio u fazonu, čekaj, zar ovo nije vest od pre 2 godine? Pa, mislim, ja sam u fazonu pošteno, brale. Jel vidiš sledeće? Da ste li osnuli, pa doviđenja, prijatno? Šta je sledeće? Dinkić se povlači, Boža Đelić. Pa ne, ali čekaj, sad ćeš se da smo komentarisali baš posle izbora kao kako sad ovi koji su ljosnuli katastrofa, sad se dogovaraju da su naprave neke druge kombinacije za sledeće izbore. Pa drugari, pokušali ja ste 5 puta, nemojte više. Da, ja ne znam ni da li se ona kandidovala na ovim izborima.
Pa, ali najavljivala je da Basta, da nije. Njen kolega jeste, ali čini mi se da je Basta nju izdao i kandidovao se sam. I onda ovaj... I Bastina izdaje zvuči kao dobar naziv nekog Bastina trilera. Bastina izdaje, da, zabio je nož u leđe i žena se razočarala i... Da li bi pregledao film Povratak Đurića ili Bastina izdaje? Uf, slatke muke, ja? Da, baš da. Ne bih, morao bih oba da uzmem da pogledam. Ne, ja mislim da je problem kod Zorane Mihajlović, ona nije navikla do opozicije. Ona je dala svoj maksimum, ona je bila opozicija koliko? 6-7 meseci, 8 meseci. Rekla je, ljudi, probala sam, ovo ne ide. Nije ovo za mene. Ovo prosto nije za mene. I to mi je pošteno. Ona sad može da otvori neki videoklub, da radi šta god hoće. Bolje to nego kao Tadić da i dalje priča o belim listićima. Pa upravo to, i Tadić i ovaj DJB. Časnije je u suštini da se poučiš iz politike nego da praviš koaliciju sa Raduletom. E, upravo to. Na primjer. Upravo to. Tako da pozdravljamo ovu odluku, ali samo nadam se da neće biti ono kao za par godina. E, drugari, čao, ja se vratila. Sećate mene? Da, kao povlačenje iz politike, ne, ko je to ikada rekao, ja sam tu sve vreme i sad cepamo dalje. Ali kad smo kod povlačenja, odnosno o ljudi koji se verovatno ne planiraju da se povuku, nećete verovati, naš predsjednik je bio na televiziji pre nekoliko dana i ko je slušao i gledao naš poslednji prethodni podcast, čitali smo baš njegovu najavu, on je gostovao u Ćirilici. Da, jedno vreme nije gostao i počeli smo da brinemo, neka 3 dana nije bio nigde. A jeste. To je ono što je najavio, bit će zanimljivo, obećavam. Jeste, bit će zanimljivo, obećavam, i mi smo tad baš komentarisali, jeste, bit će gostovanje koji svako drugo, pa bilo je malo drugačije. Ono što nije drugačije je da opet donao svoju supersoničnu tablu. Dobro, ali šta je na njoj crtao, to može da bude zabavno. Da, nije crtao BDP. Dobre. Pa znaš šta, ali mislim da je prvo pravilo kad crtaš na tabli pred nekim auditorijumom, da ipak moraš da nacrtaš nešto da ljudi shvate šta crtaš. Morat ćemo mi da počnemo da nosimo tablu na ove žive podcaste, da crtamo ali nešto ljudima. Ali ti kad vidiš ono što je on na kraju nacrtao, ono delo je kao neki, znaš, kao oni neki štreberi koji hvataju beleške i znaju da će svi da kopiraju beleške od njih, ali to baš ne vole. Mm-hmm. I onda namjerno toliko iskomplikuju te beleške da niko žive ne može da razume. Da shvatiš, da. A znaš što meni na primjer nešto drugo palo na pamet? Znaš kako ljudi onako vole da vode, to jest treba da vode računa o svom javnom nastupu i onda kao kakva ti je dikcija, kakav ti je govor tela, kako si se obukao i tako dalje, obuka. E, ovo je samo korak dalje, znači ovdje ne vodimo računa o položaju ruku i kakva mi je mimika, gestikulacija, nego sada to iznosimo na neki viši nivo, dakle to što ja crtam nešto i niko ne kapira, nema veze, ali dobro nekako izgleda na snimku, kao on se sad tu nešto cima, znaš, ima neki prosto scenski nastup koji se ističe od drugih. Da, samo da kažem, on je znači pričao, crto je, to jest na tabli, koga sve napada i sa koje strane, pa su tu opozicija, mediji, nevladine organizacije, strane službe. Da, ali pritom rečnik nije to kome napada, znači on je baš ušao. Bo je baš Napoleon koji crta plan napada, mislim. Kao ovde s boka mi ulazi opozicija. Pa ne, kaže, postoji kao rat, ima više segmenata, znači kaže u tom ratu. Jel pomenuo, izvini, hibridni rat? To nisam čuo da li hibridni rat, mislim da je to Vučićević patentirao, ne znam da li ima autorsko to pravo. To često i Vulin priča. Da. Kaže, u tom ratu artiljerija su mediji, a rat se finansira s polja. Dakle, ako niste shvatili, ako neko nema medije na svojoj strani u ovoj državi, to je naš predsjednik. Znači, bukvalno nema medija koji nije protiv njega. Njega napadaju, on stoji, ono, postoje ono kano klisurina. I ja sam to vidio i bio fazonu, wow, ovo je baš otišlo predaleko, kakva artiljerija. Ali, kaže, potrebna vam je prevlast u vazduhu. To je novac. Potrebna vam je pešadija. To je stanje na terenu. Potrebna vam je artiljerija, to su mediji. Malo mu je natignuto to. Ja sam ovo gledao i meni je ovo jako žalosno. Mislim, ovo mi delo je, on crta na tabli nešto, priča o ratu, priča o artiljeriji, priča o pešadiji. On se kao mali nije dovoljno igrao. On kao mali, pa ne, ali ozbiljno, razmislite malo, on kao mali nije imao one tenkiće, autiće, pištolje, nije imao gde je crta. I delo je da su njegovi roditelji malo strogi, vratno ono nacrta nešto na vratima, odmah dobije neku kaznu. On je želeo da crta. Tako sam ja nakon toga odlučio. Duše, ja imam ćerke, ne znam će se baš ložiti na ratove slično. Ja sam u fazonu, deco, žvrljajte šta hoćete po stanu. Znači, nije nikakav problem. Okrećiće se. Bolje to nego sutra da kupite tablu i da s 50 godina pričate o artiljeriji i pešadijama i da imate potrebu da
pred kamerama neke hieroglife tamo crtate. Možda samo i voli jak roleplay koji je onda nekako otišao predaleko, izašao iz kuće što se kaže i onda sad izašao i na televiziju. Dobro je da ona igra video igre, ko zna šta bi crtao po tim tablama. Pa nije li očigledno, znaš, mi smo kao klinici ipak imali riziku, pa smo tu imali te neke bacaš kockice, osvajaš Kamčatku koja može da s druge strane napadne, to mnogi nisu provalili, ali to je već neka druga tema. Vidim da što neko ovdje igrao riziko. E, on to nije imao. On to nije imao, tako da očigledno ovo je dobra poruka za sve nas roditelji, buduće roditelje, kupite deci igračke, tablu, flomastere, riziko i ostale da, igre. Da, da ne bismo ispaštali svi posle. Da, da, i pre svega volite svoju decu i nemojte da budete, da deca druga budu zla prema drugoj deci, jer imamo i to, kao mi smo često tripovali da on se baš nije puno družio u detinjstvu s tom i da nije baš bio mnogo voljen od strane svojih drugara, pa da onda nekako sada i to pa, malo... Nekako je tad pričao o hibridnim ratovima, kao ajmo da si igramo partizani i Nemaca, najmo hibridnog rata partizani protiv Nemaca. Da, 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 čekaj, o čemu pričamo? Da, da, ko napada iz vazduha? Da, nezgodno je, ali ne znam, mene plaši samo što ovo je već neki viši nivo, dakle, on je ranije crto kao prosječna plata 2012. prosječna plata 2022. To je jednostavno bilo, ovo sad stvarno je mnogo komplikovano i on će moći neko vreme ovako da crta ove strelice, ali on će morati ovo da pomeri ovu granicu, ja ne znam šta je sledeće, u kom pravcu dalje to može da ide. Mene iskreno najviše nervira kada pomeri tu priču sa napada na njega, da je to napad na Srbiju, tako da ako nema toga, meni malo lakše pada da se igra to artiljerije, napade iz vazduha, ko ide sa kopna, ko ide i tako dalje. To mi je lakše nego kad krenem da mantra, vi ste protiv Srbije, vi ste protiv napretka, vi ste... Ne, druže, samo smo protiv toga što ti radiš, kao samo to nemoj da... I to mi je onda lakše ako je samo to priča, nekako je zabavnije. Da, pa moguće. Dobro, da, ako ste primetili ovih dana, pojavila se jedna priča, mislim da je onako prilično sveža. Kurti je objavio, to jest mediji, jel, koji su njemu lojalni, objavili su da je Srbija spremala neki atentat na njega u Makedoniji. I sad, jako je zabavna reakcija ovih naših tabloida, koji nije samo tabloida, nego mislim da je čak i Vučić pričao o tome, ali i tabloidi, i Marko Đurić se oglasio, koji je rekao da je to naučna fantastika i tako, mislim, ismevali su otprilike tu priču. I onda se ja u jednom trenutku setim, čekaj malo, pa mi imamo na svaki 6 mjeseci atentat na predsjednika i nikad nijedan od tih atentata nije razrešen, ništa nismo saznali. I onda zabavno je vidjeti te... Neko nas sabotira Šanka, ovdje moram da kažem. Zabavno je vidjeti tabloide koji kada je atentat na Vučića, jel oni pumpaju priču i ne smeš bukvalno da izraziš nikakvu sumnju u to i na kraju se ništa ne desi, ali kada je Kurti u pitanju, on naučna fantastika, čak su imali su neki još teže kvalifikacije kao da je umislio i da je poludeo, tako da prilično mi je to zanimljiv moment. To smo više puta mi pričali, ali to vidim da je već izraženije onaj takozvani zli filter koji imaju tabloidi na naslovnoj strani, ali to je ranije i to se pomera, to je ranije bilo budu dve fotografije normalne, pa je Đilas malo ružnjikav. Ono sada, ne znam da li ste gledali Informer i Telegraf na naslovnoj strani, ono stvarno deluje kao, mislim da leševi neki lepše izgledaju nego Đilas ili Kurti ili koji god čovjek koji je protiv. Molim, a Vučić prelep. Ja molim samo medije, ako budu izvlačili fotografije Marka Dražića, samo neka bude prelep. Pišite što god hoćete, pako... ali nemojte neke odvratne filtre. Moramo da pazimo šta pričamo ovdje, da ne desi dovoljno ovaj reflektor što mi ovdje bije u glavu, što još se caklim, vjerovatno, stave... stvarno ne bi valjalo. Tako da, što bi rekao Čola, napiši šta hoćeš, da stavi mi lepu fotografiju. To bi još rekao Čola ili Brega. Brega, izvinjavam se. Više to liči na Bregu. Šta smo još imali na meniju? Pa. Imali smo priču o zvezdi Partizanu. Mm-hmm. Jao, ne, opet. Vučić, ovo deluje kao da je, samo te pita Marko, ti se tu razumeš. Ja se apsolutno sve razumeš. Ako stvari. Imate neka pitanja, slobodno posle. Pa ne, mislim, nego ću ja da baš objašnjam. I da kad smo kod toga, imat ćemo deo za Patreon gde ćemo da čitamo neke komentare i molimo vas da i vi neke komentare smislite. Imate sad već neko vreme, imate još pola sati više da smislite. Pitanja, molba, žalbe i uvrede primat ćemo naredni. Jeste, znači ono što bi rekli u školi, javljajte se, nemojte da mi prozivamo. Da, da. Šta smo rekli, šta hoćeš ti razrešim o zvezdi, znači, Partizanu? Da li ovo deluje kao da je Vučić zapravo ovo jedna jedina situacija kada je on nemoćan?
Jer svuda... Pa on je to i ranije rekao. Sad je rekao da Partizan i Zvezda reketiraju državu i da oni ne mogu da privatizuju klubove. Znaš šta, zato što je to mnogo teško. Ti si čitala te neke, tu grčku mitologiju sigurno na fakultetu, znaš za Ahila, znači, on je Ahil, ne možemo niko ništa, ali ima tu petu i ta peta su Zvezda i Partizan. Znači, aha, on ne može ništa da uradi sa Zvezdom i Partizanom i sa navijačima i da, on je rekao više puta da država nema snage. On realno mogao bi da proba, ali to je unapred izgubljena bitka. Da, zato mu često skandiraju Vučiću Ahile. Vučiću peto. Jeste. Često kažu da sam peta. Ja slučajno to nisam. Jeste, ali zanimljivo je sad, nekako se nadovezala na tu priču, Terzić, prvi čovjek Zvezde, je, ja sam to juče baš pročitao, tu njegovu izjavu, on negde onako na mala vrata uvodi ideju da će Zvezda dobiti nov stadion u Surčinu. A onda... Šta će biti sa ovim? E, pa slušaj, pa. To je pazi sad ovo. Pazi sad ovaj obrt. Znači... Nikad ne bi očekivala. Samo da vidim tačno gde sam sačuvao tačno njegovu izjavu, ali poenta je da to zemljište na kom je Marakana je jako lepo zemljište. Jeste, znači, kaže, naš stadion se nalazi na zemljištu površine 16,5 hektara, čija tržišna vrednost iznosi više od 100 miliona evra. Ceo prostor oko stadiona je mrtav i neiskorišćen kapital. Da. Znači, biznis prilika za još jedan tržni centar. Napraviš tržni centar, zgrade, stanove, prodaš i sve to i onda od tih para, od pola tih para, ok, napraviš stadion, pola para uzmeš za proviziju. Čekajte ljudi, a gde ćemo mi onda da slušamo Zdravka Čolića? Pa u Surčinu. Ali znači, ne, sve pa, se mi... seli, u, nisi shvatila, sve se seli u Surčin. Tako da, meni se čini, ne treba stati ovde, mislim, ok, to Zvezdu prebaciš u Surčin, nacionalni stadion, Debeš ili ne, neći opera, ali Trg Republike, znate vi koliko košta zemljište na Trgu Republike? Ti imaš tamo neki narodni muzej, neko narodno pozorište, Bože me sačuvaj, to ko normalan tamo ide. Znači, lepo narodno pozorište, narodni muzej. To je traćenje resursa, bukvalno. Šta bi falo narodni muzej u Surčinu? Bože ja moj. Ja nemam ništa protiv. Kad dobimo metro za čas, odeš tamo ako te baš, ako si baš toliko lud da te zanima, lepo stambeno poslovni kompleks podigneš na Trgu Republike, Boga te vidi. Ali lepo izvuči Beograd na Marakani. Beograd na Marakani? Pa kao, Beograd na vodi, Beograd na Marakani, onda a, tu... Mislim, da. Jest, a to je onda problem ako navijaš za Partizan, neće da ti da ponos da kupiš stadion tu i onda mora da se i stadion INA izmesti također, ili Surčin. Da, Rajko Mitić. Jer oni moraju da budu tu jedan pored drugog. Samo i onda... da ti kažem, sigurno će onaj narod gore da progleda. Ali onda je bilo Beograd na groblju, to isto bi loše zvučalo. Ne bi bilo baš marketinški dobro. Partizanovci malo neće se... Nije grobari, ništa nisam vredio, grobari kažu. Grobari su grobari, pa šta grobari će, pa grobari, nismo ti ni krivi, jeste, i dovi drugi da, ali... šta je se da rekla? Nisam tela to da kažem. Nego, da ovo sam tela kažem, ovi ljudi koji žive gore na Voždovcu, ja mislim da će oni da progledaju. Jel ti ne znaš kako je to u stvari, znaš, jesi išao na utakmice gore, jesi? Nisam živao na Voždovcu, ali išao sam na utakmice, jeste. Znači, jeste, bučno, neću vrati. To kad krene ona rulja, kad krene... Kad je euforija u pozorištu, samo malo veće. Znaš, ono kad ići glumci i viču bravo, bravo, e, tako, samo malo glasnije. Meni se jedino sviđa na utakmicama, kad se završi, aplodiraju, izađu napolje, ne aplodiraju triput. Nema bisa. Nema bisa. Ne, ali zato ima tuča koliko hoćeš sa strane. A dobro, to sad, pa ja sam... A imaju pozorištu, ima ajde. Ima tuča i u pozorištu, da, i imam pozorište. Pa, ne, ima, možda u redovima možda dođe neko koškanje kad se kupi karte. Ba, ne, manite me to. Ne, ja sam se tukao par puta sa fanovima Hamleta. Jeste, ne nadje o telofan. Da. A zato se ono najviše roko sa fanima Metallike kad treba da kupi kartu za koncert. Tako je, naravno. Čekaj, ti znači lobiraš da srušimo Marakanu, da ode to u Surčin i da se ovde podigne neki Beograd na Marakani. Zašto stati nam kod Marakane? Rekli smo, onda uzmemo JNA i sve džuture napravimo. Jedan čekaj, ali tom logikom, znači, ajde, može onda i hram Svetog Savika, Đorđev park, pa i može, to je, pa to da. Je srce Vračara, to je kvadrat 10.000 evra. Upravo, zašto će nam sve to kada treba da se vodimo logikom profita. Znači da mi sve, ali bukvalno sve što imamo prebacimo u Surčin. Tu je već aerodrom, ima i onih parkinga oko aerodroma, bombonica. A nemaš ni samo Surčin, imaš tamo i Ledine, pa ovamo, s ove strane imaš Altinu, ovamo drugi deo Zemuna, Zemun Polje. Ti se baš spremala za ovo gostovanje, nisi učila samo ovo mesto u okolini. Spremila je toponime. Jel mi imamo neko gostovanje na Ledinama za nekog dana pa se spremaš? Nemamo, ali samo idem tom logikom da prosto ako krenemo da prenosimo sve te znamenitosti, ima prosto mesta, kapiraš, ima na njive, bre, da se... Samo da Cetinsko ne premeste u Surčin. Ajde, zdravlje Bože, da se to ne pomeri, bit će sve okej. Cetinsku umireju. Dobro, znači,
Cetinski. Nemoj da mi diraš. E, imali smo, ali kad smo kod Trga Republike, evo, lepo se nadovezuje, znači... Još nije premešten, eto da kažemo, ali ga prevrću ponovo. Jeste, ja sad ne znam koliko vas ovde zanima problem našeg Trga Republike, ali mi ovde moramo malo da se jadamo. Mislim, pa dobro, realno, mislim... I vi sad dođete u Beograd i da imate neki problem u centru Paraćina, vi biste rekli, ljudi, znate šta nam se dešava, pakao. Jeste, a malo jeste vaš problem jer troše i vaše pare na to tamo, već šesti put verovatno. Jeste, šta se desilo ako niste ispratili? Mi smo pred koronu neke 2019. godine imali veliku rekonstrukciju trga koja je bila predstavljena kao nešto najbolji posao u istoriji. Jeste, znači, Vučić je pokazivao ta jedna kocka ima 25 kilograma. Jeste, i rekao je da će taj popločani trg, taj pokockani trg da traje večno. Jeste, i Vesić se isto hvalio, to su nam sad skoro baš izvukli kako je krenula ova priča, izvukli su njegovu izjavu, on je bio valjda na Pinku kad je rekao, mi smo prvo hteli da stavimo neke jeftinije kocke, ali onda sam ja pričao s predsjednikom Vučićem. Nećemo da štedimo. Nećemo, bre, nismo mi sad neki ovde stipse. Daj najskuplje kocke, po 25 kila jedna i da to traje koliko, ne znam. Daj pet kocaka. Jeste, pa ne znam, postoje rimski putevi koji dalje su aktivni. Jeste, ima i neki kaldrma koji... Ispod trga je rimski put. Jeste, dakle, postoji neki način, ja niko nas se nije bavio građevinarstvom, ali koliko sam shvatio, postoji neka smesa koja se napravi kao neki lepak i to drži. E, kako? Dakle, ako neko studira arhitekturu u građevinu, mogu da mu pomognemo, ako mu treba još neki savjet. Smislili su ljudi načine da to funkcioniše. Jeste, ali da. Sad je glavni problem što oni kad su postavili te kocke, oni su stavili ovaj hrapavi deo, koji je bio toliko hrapav da ako sećate, bio onaj, kako zove, Marko Bastać. Vozio trotinet. Vozio trotinet, voziš ono, par metara i pukne guma. A dobro, pa ako voziš trotinet, realno ne možeš... trotinet, mislim... Njih ne možemo mnogo da žalimo. I onda su prvo, mi koji vozimo bicikl. I onda su prvo te kocke morali da prevrću zbog toga što su bile prehrapave i ukanalile su i ono malo autobusa što imamo, pa, pucale su gume. Suštinski su oni te kocke stavili naopako. A pazi, Nenade, ali pazi, šanse je 50-50. Dakle, ne ono, realno, da, probamo ovako pa ćemo da vidimo. To je kao kad ti padne sendvič, da će pasti na džem ili na onu drugu stranu, mislim. Obično padne na džem. I uvek padne na džem. Evo, znači, ovo je naš džem. To je bio problem. Ali džem padne, Marko, a ovo neko svesno stavi kocku na jeste, tu stranu. Jeste, a drugi je problem što džem ne košta 8 miliona evra. Koliko su ali, te... znaš šta, nekome pala sekira... baš jako dobar džem. Nekome pala sekira u med, ako me razumeš. Sekira u džem. Jeste, tako da, evo... Posla. 3 godine kasnije, 4 godine kasnije... Ono što bi trebalo traje vekovima je propalo. Odneli su te kocke, ja sam prolazio juče, prekjuče tamo, i odneli su kocke, vidimo, asfaltiraju. I... Nenad je hteo da vam donese jednu kocku. Čisto, evo, mi smo dobili ovde neke lepe poklone, želeli smo da vam donesemo jednu beogradsku kocku, 25 kilograma. Sačuvat ćemo jednu, pa sledeći put kad dolazimo. Nenad živi tu blizu, tako da ako se maskiri, ako vidite vez da je neki ludak uhapšen i rekrao jednu kocku, to je, da znate to je, ko je, da. Ludak na trotinetu. Nenad, pa kako ćeš da poneseš tu kocku 25 kilograma? Ma šta je kocka za mene? Čovek jutra tano, on to radi bicep sa jednom kockom. Tako je. Uglavnom, ja kad sam vidio da asfaltiraju taj trg, ja nisam neki vernik, ali prekrstio sam se. I rekao, ajde, ovo će sigurno da traje, ovaj, neće večnost da traje, ali trajeće neko vreme, sigurno više nego ove kocke. Pa, mislim. Delo da manje ne može, ali ne bih ja... Mislim, nemoguće da zajebeš asfalt, valjda. A veruj mi, moguće, Nenade. Znači, čekaj da ti kažem, da te pitam nešto. Onoliko su pravili autoputeva, mislim, onoliko... Napravili se nešto autoputeva, pa non stop nešto popravljaju i krpe. Ne, samo znaš što šta? Su otvorili, opet ga krpe ovaj Miloš Veliki. To je kao... Nije to, znaš, bilo je onaj incident gde su stavili ovaj, da nije mogao kamion da prođe kroz tunel, ali to je zato što su stavili previše asfalta. Aha, jeste, oni bogato, su... onako su napilovali. Oni su pustili ruku, nema što ga filuju jako. Ovde je dobra stvar što na trgu nemaš za sad nijedan tunel. To je bio dobar, ako napraviš autoput, napraviš autoput i potpuno ga zajebeš da ne može pola kamiona da prođe, nazoveš ga domaćinski autoput. Znači, nismo štedili. Debelo mazano. Nema margarina, nego sve puter, samo puter. I ovakav sloj džema. Tako da se ja nadam da su i ovde stavili malo deblji sloj, jer dobra stvar je što nemaš tunel na trgu, pa može da prođe šta god. I trola i kamion i sve. I onda može nekako sa ulice nekako da sklizneš u Narodno pozorište ili da, ako je, padne sneg, da se sankaš na trg. Jel imate i ovde neku kaldrmu možda? Protrili ste lika koji pravi kaldrmu u Beogradu da pravi nama kaldrmu ovde? Ako vam trebaju neke polovne kocke, znam čoveka. jeste i majstor. E, a za to vreme dešava se da, znate onaj neki mali dečko
što je ludovao po Beogradu u nekom skupom automobilu narandžastom i ponižavao policajce i svašta im nešto pričao i nikomu ništa nije mogao, što je sin od Vučićevog kuma i inače jednog od šefova obezbeđenja ili šefa obezbeđenja, je li tako? Pa nekada, ja mislim, on bio još u radikalima. Ne, da, znači Panić, Pana, kako zove? Zvaćemo ga Pana junior. Pana junior, jeste. Jednom se čuje da je raspisana poternica, šta se desilo, oni optuženi za prostituciju. Mislim, nisu ne, on se. Mislim, ove, nisu se oni. Takav si dobar uvod napravila, i ono, ali ovo je čak zabavnija vest. Izvinjam se. Znači, oni su... Pazi šta pričaš, možda on to bude gledao. Odmah čim sam ga vidio onim kolima, znao sam šta radi. Oni su optuženi da su organizovali prostituciju. Jel može tako? Navodno. Navodno su obezbeđivali prostituciju. Ko je hteo? Ko je hteo? Ako hoćeš, oni ti obezbede prostituciju. Znači, preduzetnici. Da, nisu ni primoravali ako ti nećeš, nego da... Ko hoće, hoće, ko se seti, seti, tu imaju neke ribe, pa sad ono pitaš. Ono što si na mene pokazala. Tu ima neka ćelava riba ovdje u rolci, pa ono čisto, popričat ćemo o cenama. Dražiću, ti reci. Si najkritičniji. Jeste, jeste, od podcasta ne može se živi, moramo smislimo plan B, ljudi. Jeste. Mnogo ti putuješ na te maratone, sad je jasno, mislim, od kojih para. Jeste, bude tamo maratonski, ali nije reč o trčanju. Valjda će da puste dečka, trpi nam posao. I kao, desu, klinci, bam, klinci u Hrvatskoj. Blejca. Mm-hmm. Mislim, tako sam pročitala, navodno kažu da to su u Hrvatskoj. To uopšte nije patriotski što je pobegao baš tamo. Pa, stvarno nije, znači, Vučić koji proziva svoje saradnike što ne idu u Sopot, nego idu u Hrvatsku, i sad ovi komići kao... A pobegao od policije u Hrvatsku. Ja, bilo bi logičnije možda kod Dodika, ili ovamo u Crnu Goru, valjda imamo još neke ortake tamo, mislim, ne znam, ovi ljudi. Ali kao, gde će baš kod Hrvata, zar mi nismo pa, znaš šta, Hrvati možda, onako? Pa možda baš zato, znaš, možda Hrvati sad, Vučić naprijed kaže, hoćemo da nam izručite ove što su organizovali prostituciju, a Hrvati kažu, nećemo namerno, zato što vas ne volimo. Tako da možda baš obrnuta psihologija. Da, da. Znači, klinci nisu to dobro promislili. Još sad kad me budu tukli što sam ih nazvala klinci. Da, to je najveći problem. odrasli, zreli muškarci. Lepi, zgodni. Lepi, zgodni, predivne tetovaže. A kad smo kod lepih i zgodnih, Nestorović, ljudi. O, kakav prelaz, maki pokido. Nestorović, kako se on pojavio u Skupštini? Šta je on? Znači, mi smo u nekoliko podcasta pričali o stylingu, mi imamo ozbiljan deo Fashion Police, gde komentarišemo kako se kobač... Pa sad ozbiljan deo, da. Jeste. Mi smo više puta komentarisali Ćutu, njegove izgužvane majice. On ima taj običaj da dođe kao da je krenuo na šljaku, na nekoj skeli. A dobro, imale su i neke ove poslanice, boga mi, onako... vrlo smele kombinacije za tu priliku, moramo i to da kažemo. Jel osuđuješ? Pa, mislim, to jeste fashion, no, ali sad, ko sam ja da sudim, molim vas, znači, stvarno ne, ali malo mi je nakon... Ja bih jako to. Volio ti jednog dana postaneš poslanica, ne zato što mislim da bi nešto super tamo radila, nego kad bih video tebe u onim 3XL sa kojima tamo. Čekaj, tako da molim vas. Čekaj, možemo samo da se vratimo na trenutak da kao što bi ti kao ma, što ne, rekao. Ma ne, ali služi, to je sve protokolarno, to se dogovore, svi dignu ruke, to nije nikak... Ma da, nema tu nikakve demokratije. Nemaš ti tu prostor da nešto individualno pokažeš. To je timski rad, timski kako se diže ruka. Kako nemamo, pa se sećaš kad je Srđan Milivojević iskakao i govorio, ha, pa mislim, to je baš nekako... Dobro, to je, jeste malo... To bi radila, jel? Malo me plaši, tad moram da kažem. Pa čekaj, mislim, poznaješ me za toliko, to bih bi malo unela nekog ono, neke dramatičnosti, što je u mom duhu. Pa ja mislim da je, evo, pred ovim divnim ljudima ovo super prilika da najaviš da ćeš ući u politiku, samo da bismo gledali taj show. Ja, bazi, ja bih ovo... to volao, glasat ću za tebe. Ne mogu, obećala sam tati. Ništa, pa ne, luđeš i tata dobije neku nacionalnu penziju. Tata tako da možda dobije samo šlog u tom trenutku, tako da... Čero, buci nešto normalno, molim. Nego da se vratimo na pobogu Nestorovića. Dobro, dakle, dosta o tvojoj garderobi. Koju garderobu ima Nestorović? Pa kaže da je došao u Skupštinu trenerci patikama. Šta to znači? Kao džogirao tu u pionirskom parku? Ne mogu da sad njega vidim na trčanju. Ajmo, ljudi, džogiramo Marko Đurić i ja. Znači, ajmo na to. I Sinša Mali trči maraton, njega nisam nikad vidio. Ne, izvini, vi izgledate kao sportisti. Ovo nije kao ovaj obučen u trenerku i patike, ti sad misliš on je kao neki sportista. Ne, brate, ovo je kao da si ono rezao živicu. Taj fazon patike. Rezao si šta? Rezao živu ogradu, živicu. Živicu.
Znači, te patike ova i trenerke. Ova fora samo pali u Brusu, ja mislim, kod tebe. Znači... Čak ni u Kragovicu. Ovo evo, baš neka... geografski lociraj fore. Vidjet ćemo u komentarima da li ljudi znaju za izraze. Kad smo toga, ovo se kaže galerija. Galerija, da, pa normalno. Galerija. Super, super. Ja znači, rezao čovjek živu ogradu, zvali ga, a on nije baš iskusan... Nastavi sa živicom. On nije iskusan sa ovim... Da, ja se više neću zvati živu ogradu živu, znači živica. Živica, okej. Okay. Da, znači reže živicu. On je novu politici, nije navikao na taj tempo političara i samo su mu odjednom javili, e, desi ti, jel dolaziš na zasedanje, kao kako zasedanje, ljudi, ono, radim kod kuće, ovaj, sređujem dvorište. Meni... Tako da je verovatno na, onako navrat na nas došlo. Anegdotu, ne znam da li je istinita, ali želim da verujem da je istinita, da je tako isto bila neka emisija na RTS-u koja je išla uživo, gde je trebalo da, ne znam koliko pevača tu se okuplja, pevaju, pričaju šta već, kako već to ide, ono, subota, nedelja i kako su shvatili da im fali čovek i kako znaju da Kjeba živi tu blizu RTS-a, ali nisu ga zvali. I onda smo prodali tu priču na blef, ga zovu Kebu, gde si ti, brate? Kao, gde, šta? Pa evo, snimanje za 10 minuta, si ti zaboravio? Dolaziš? Kao, da, evo, dolazim. Keba je doletao. E, tako je možda i Nestorović ista varijanta bila. Meni više dela da je Nestorović onaj lik što kao nosi onu kao svilenkastu trenerku i patike i onu toplomerku ovde ispod. Kao, on je sportski tip, a u stvari nema se od sporta, nego je prosto samo ljakse. Navodno. Tako da, mislim da ovde ne mora navodno. Neka, ne želim bolje da me neko... stavi ona koju tuži. Da, završim na sudu, dokažete da je Nestorović ljakse. Pa mislim, malo bi se, dobro ne bi se pomučilo oko toga. Ali... Pritom on može se vrati u prošlost i da dođe ovde na podcast i da vidi šta si rekla. I da me prebije. Tako je. Neli, može da se presuđenje, on vrati na to zasedanje iz budućnosti, o, elegantno obučen, i ti padaju ti svi argumenti u vodu. I onda ja ispadnem bez veze, da nijem stil. Jeste, ali to što se on obuku, kako se obuku, ajde, mislim... Ja ne znam šta do kraja da mislim. Ne volim ja tu preveliku formalnost, ali ajde, možda je okej da ljudi imaju neku individualnost. To je sad stvar estetike, ali ono što nije stvar estetike je što je on, kada su ga snimali, video da ga snimaju, opozicija tada imala one transparente svoje, pitao ga je neko kako ovo komentariš, on je samo zgađen rekao, cigani. Gospodine doktore. Jeste, tako da su se brojne udruženja Roma tražili su od njega da reaguje, on se nešto izvinio, pa onda nisu primili to izvinjenje, tako da to je samo ona neka priča pa koja su tražili da se izvini. Šta nije se zaista izvinio? Da, ne znam na kraju kako se on izvinio, šta se to dalje dešavalo, ali to se samo vraćamo na onu našu priču od pre 2-3 podcasta, kako je nestao onaj zabava Nestorović. Šta se s njim desilo, ljudi? Ubili su ga u pojam, brate, politika ti je krvav lepo. Jerković ga je uništio. Jeste. Izdao ga je, znači to je ostavilo traga na Nestoroviću. Tako da ti, Elisaveta, dobro razmisli u šta se upuštaš. Rekla sam ti da neću to da radim, znači ne dolazi u obzir. E, ali ovo za ovo oblačenje u skupštini zapravo postoji dress code, nije da možeš da uđeš tamo kako god. Kao što kao i u većinu institucija, mislim ja sam pre x godine... Bio u SPS-u pa sam bio mladi poslanik. Trebalo je da budem u SPS-u, ali nažalost nisam. Samo sam izveštavao iz skupštine i ti tamo ne možeš da uđeš sad u trenerci. Ono, možeš u nekim patikama ako malo iskombinuješ pa budeš onako poluelegantan, ali stvarno ne možeš da uđeš svakakav unutra. Što bi rekla Konstrakta, da poštujemo individualnost, to nema nikakvih problema, ali molim vas istaknite da se nekom maramo, mešakom, jedino ako prošemo. Poslanici jel, imaju imunitet ovako, onaj poslanički, pa imaju imunitet od stila. Mislim, u tom slučaju bih razumeo i za njega i za Ćutu. Ne, možda on misli da je nevidljiv, da neće ga provale, ne znam. Može i to da bude, da. Ne, ali to može ona varijanta, znaš, kao kad smo bili klinici, pa kad moraš da, kad hoćeš da izađeš i obavezno je da imaš cipele, kao niko nije lud, niko nema para da kupa cipele u tim godinama i onda kupiš neke crne patike, kao možda neće me provale. I nosiš uz trenerku. Ali Nestorović nije pre nastupao tako, ja ga više pamtim onim nekim cvetnim košuljicama za japurenog, nego sad u nekom polusportu. Ne, to je Nick Slaughter. Šta smo još imali? E, koja je ova posljednja tema? Vozač firme, Nenade, ti si ovo ispratio? E, to je Elisaveta proučila tu temu. E, volim kako prebacujemo. Šta pričaš? Nemoj me nameštati. Pa ne, ja sam čula vesti, čovjek je bio na odmoru. Evo, sad ću ukratko da vam kažem šta znam. Čovjek je bio na odmoru i vratio se u firmu posle odmora. Rekli su mu, uzmi ovaj paket i isporuči tu i tu. Ovo, izvini, zvuči kao početak nekog vica.
zovu čoveka. Ovo je najbolje što mogu da vam dam u ovom trenutku. On je nekoliko paketa zapravo preuzeo i preuzeo te pakete iz Kovnice novca, jel, institucija koja ima neki svoj posao koji radi, međutim on je preuzeo ovaj, pakete koji su imali branding SNS-a. I trebalo je na nekoliko adresa da podeli te pakete i on je podelio sve pakete osim jednog i nije ni znao šta je u tim paketima dok mu nije došla policija na vrata i odveli su ga na neko ispitivanje. I šta je u tim paketima? Ja ne znam šta je u tim paketima, da li je na kraju razotkriveno, ali čovjek je priveden zbog toga. Iako on radi u toj nekoj pro-inter firmi koja važi za kao neku firmu koja je bliska SNS-u. Ma to ste kurirske službe, on vratno to nije odno na adresu, nego je bila varijante, druže, nemam parkinga, možeš da siđeš, možeš tu levo, da, tu kod pekare. Znači, dosta je više bilo terora kurira, vreme je da ih znači, hapsimo. Znači sljedeći put kad mi ne isporuče pošiljku da zovem policiju. Apsolutno. Dobro, apsolutno. Da znam. Čudna priča svakako, mislim, prvo ovaj, pitanje tu i šta se radi za SNS u Kovnici novca, gdje tamo, pa, mislim, rade neke pasoše, lične karte. Neki novac. Novac, da. Mislim, u toj firmi je bio povezan Andrej Vučić. Jeste, on je bio vlasnik. Ma kako to sve beše tako? Ma nije stvarno vlasnik, ne može niko bude vlasnik toga. Ma nego je radio tamo. A radio je tamo, da. Bio je kurir. Nosio pakete. Pa da, ovi Marko Milošević je nosio gajbice svoje vremena, ovi pakete. Mora da se krenu, mora se krenu od nečega. Pa dobro, mora, ali vidiš kako brzo lepo napreduješ i samo onda da... Pa dobro, evo i ovi kumići, oni su krenuli od nečega i vidi ih sad. Kako bleju u Zagrebu, kaj radite cure. Dobro, mislim da smo stigli do kraja. Do kraja našeg kolegijuma, pravimo sad kraću pauzu, onda ide deo za patronđije gde čitamo komentare i bilo bi lepo da i vi imate neke komentare, neka pitanja, neke uvrede, zašto da ne, tako da razmislite malo pa se mi vidimo za koji minut. Hvala ljudi. Hvala.